Jevi me glupo. Nije glupo, brate. To li snimaš? Ne mo se kriješ da se vidi. Još malo plugovi vidiš. Rek ko šoferiram. Čekaj da nije li treba ovamo. Evo gi kuće gdje su, ja sam zalutao neko. Vozi u kuće, samo ja tu sam. Izbacimo na 5. Neće ti vidi dobro, će izbacivati ono, će ide slika. Možda i neće, ono. Evo ga be, stop. Sad ja tu treba nađem garage gdje su. Tam ili tu, a? Znači vidim. Ali uvrte je. Te li tu, levo, desno, tam. Pravo valjda, a? Da staviš plugovi. Jesi i bude. Pa digaj garaža jebem. Evo. Upravo, odakle si pošao. Sad treba da ga je uvrtim njega. Pa da, hvala Bogu. Sad će budemo ono. Da tu pravo ostavi, nema veze. Da mu udariš, obališ garažu. Jao, muko, vidite li kako je poljoprivreda zajebana? To sad. Ispravljaj ga, ispravljaj. Gle, u pogrešno po njom. A ne mogu se... Kontra ga moramo otaš sad. Pa gdje ćeš? Gle, opet on ide. Možda nije odatle vidiš, ne možda stane široko. Kako ove nije? Motaj desni motaj. Pa evo ga desni. Ne, nego levi. Levo moramo otići. Nisam ga nacentrirao. Ma tu gi otkači me, šta ima veze? Torođ, udaraj u... Gdje te vi jebem, gdje je ta garaga? Nije bilo stvarno, viš koliko je ova garaža. Stani da ga razmerimo mi, na ovoga nešto uvrtejana. Tako. Oho, šta je ovo? A to ti je mašina. Jel je to garage? A ne možeš li garage uzeve. Možda sam ušao na tuđu farmu. Pa ti si izvukao iz onu prvu be Miloša, možda tamo... Pa di je ta prva jebem? Pa skroz levo onaj deo. Driving, ajde da vidimo. Ovamo? Ne be, u tu garažu, ali iz to polja. Ti tu bili plugovi? Jebeš me malo. Как se dudać? Terebe tako pravo, da šta ima veze. Ne može da uđe be domus. Nije ova garaža od njega. Nije li ovdje pored? Može pored, može. Ali i uvrteva ovdje. Gledaj šta radi, kao Aca Klisurac. Ispravi ga rođu, udari u plot. Ohohoho! Ispravi ga! Motaj desni, ne, levi motaj, levi. Levi moramo otići. Sad levi. Dobro. Tu je rođu, otkači ga, dobro je. I kude sada idem? Tere dalje. Kude da idem be bamu gde? Možda što nisi sve izorao. Tu idi. Da idem na ovo abort? Ne, idi na briefing na to. Čekaj.
Džab jedan je obavljen. Treba ti više neki huk, nešto huk, nemam pojma. 627 tandem disk. Po teretu može ima još neka garaža. Viš, gore mi pokazuje neku zelenu. Možda si još trebao da oreže. Po 99% sam izorao. Možda je trebalo 100, zbog toga ti možda neće da sljedeći posao. Misliš da idem da ga Pa izdrndu? možda neće zbog toga. Jao, deteli moj beb. Oho! Pa neće preko plota. Još ti da šoferiraš? Ma i obe, vozi si ga ti. Nosi ga nakrivo zakačio, nema veze. Hovena. Šalim sebe, koji ti djeva. Da mogu da udarim prečicu njega. Sad opet, sad treba idem pravo već. Ovamo je Pa malo ima samo, nema mnogo. preko mosta. Desno, odatle si došao. Pa tu ti valjda odmah, eto ga tu odmah koji ti djeva. Ispala ti neka šotka, vidiš. Ti go pregodi, voli ideš u... Šo? Ova misliš da veš? Pa da. To ono je mikro da gima. Pa kam ga be? Tamo ćoš valjda veše, viš? Čekaj be da popuštiri sve vreme. Viš ti malo preteklo. Kako da ima još za jedan? Nema vevo da 100%. I ko je sada radi na 100? Koliko dim je domus? Aj sad probaj na ono, opet. U meni, gde se ulazi? Za job. Nema već, briefing. Tere vamo desno, levo, da vidiš nadalje. Možeš u helm da idem. Stop, kaže da je. Gde sad idem? A desno ima li nešto, neke kucice tamo da uzmeš? Tere desno pa ću uđeš opet u plac. Ima valjda neke kapije da gledam. Može li da je preko ovo? Cepim gume da gledam. Idi gem. Idi gem, praci. Ne možeš uđe gledati, jebi ga u dupe. Ko je vidite? Gledaj se kada pređipim preko ovo. Neće be bo. I šta je ovo sad? Koja je sad tu poenta, dete? Mora sad ti si... nego u kući. Izorao, sad treba da uzmeš tanjirač. Pa kude da ga uzmem pustela da voda? Teraj tu. Ne treba ovdje da orem. Ma ori koji njega. Neće muda. Tu i treba da sejem sigurno. Ništa da vidim onu kućicu šta imam. Ako mogu da dođem do nju. Sad ne razumem, brate, poentu. On mi priča nešto, ja ga nisam ništa razumeo. Orebe gledaj. Sad i mene može sve da prođem. Ko da dođem sad u ovu kućicu? To je vikendica nešto. Nečiji posjed streljane. Tuđi, to nije tvoje, nemoj tepa neko za... Ja ne znam stvarno di da idem. Pa ništa ovo, sigurno unih hangari ima još. Možda ti sad dalo tanjirače, pošto si sve izorao. Pa gde da se vratim kući? U tere kući. Šta je ovo? Job komplet. Čekaj, i kompletno. Nice, dobar posao. Ti si našao 3 neki dolari.
Press home to return new home far more. Press OK to stay and correct dear divorce. Što je ovo? Na home ide da se vratiš kući. Ok. Što uradi ovo? I imam 80 banke sad, gledaj. Pa da. Sad ti je sljedeći posao. Vidi, može ono se vidi gore. Drop 2. Idi na... Tukaj, a? Pa ne, da mi ga... Drop 2, be drop 1 bio malo. Da, na select. Prihvaći ga. Oho, drn. Čekaj, da ga drvimo. Ovo je neki drugi traktor sad. Da, malo. S kabinetove. A ovo treba da prođeš svi valjda zadaci ili nemam Pa da, be. Li, gle ovaj korka je bambus. Ja mislim sad denje brzo ide. Če vidimo? Aha. Ođe. Ne, Evo ga be. A da be ti pratiš te putanje.